Ćao Dijav, danas hoću da pokažem napokon jubilarni broj 400 od Nata Nevera, izašao pre par dana, Gospodar snova u prevodu, naravno pošto je jubilarni broj u boji je, kao i svi jubilarni brojevi kod Bonelija. Pa naslednica manje više ok, znači tačno posle 33 godine kako izašao ovaj prvi broj specijalni agent Alfa iz 1991. godine, sjajna naslovnica Castellinija i sjajan crtež ovde unutra, što isto radio Castellini. Sjajno. Izašao ovaj, kažem, broj 400, ali veliko razočarenje što se mene barem tiče, pošto ni jedan poklon nije stavio Bonelli, znači jubilarni broj 400 i ni jedan poklon. Dok, recimo, mogli su da stave ovako nešto, ovo je išlo za 30 godina Nata Nevera, pre 3 godine izbacili su ovaj sjajan strip sa najboljim naslovnicama koje su izabrali čitaoci, ali pogledajte kakve su tu naslovnice i kakav je nekako mat papir i mnogo se bolje vidi. Znači, pogledajte kakve naslovnice ima Nata Never, tako da sjajno, sjajno su ovo uradili. Tako da mogli su i sad da ubace, ako ništa, mogli su dostaviti jedan poster za ove verne čitaoce što još uzimaju ovog Nata Nevera. Naravno, svaki ispod svake ove naslovnice piše kad je izašla i ko je crtao. Isto sjajne, sjajne naslovnice, pogledajte, naravno, broj 1. Hoću da vam pokažem jednu zanimljivu naslovnicu. Sad sam, kad sam malo prilistavao, setio sam se, evo, pogledajte ovo kako je dobro, iz 2018. Na foru Star Treka možda. Lepo. Tako da mislim da su mogli i za ovaj jubilarni broj 400 da stave ovako nešto. Ja se nadam da će ovako nešto da izađe i za Zagora ili za Teksa. Bilo bi sjajno. Sad kad bude na Luki Comics, ako sretnem nekoga od Bonellijima da ismaram. U svakom slučaju, malo razočarenje što se mene tiče za ovaj broj 400. U boji je, kažem, naravno malo sive boje, ali crtež mi je okej. Okay. Priča isto zanimljiva. Ali opet ponavljam, malo razočarenje, pošto sam očekivao barem mali neki poklončić. Ja mislim da je bio jedan mali poster, ne bi bilo loše. Mislim, ja mislim da to nije mnogo love da sad ne može da stane ovde mali mini poster. Ali dobro, jedina zanimljivo što mi se sviđa, uskoro izlazi crossover Marty Mysterija Nata Never. Znači, ovo će biti kod Marty Mysterije, a ovo će biti kod Nata Nevera u novembru, tako da ovo moram da uzmem da vidim o čemu se radi, pogledajte kakve naslovnice, tako da ovo se uzima, ništa, broj 400 Nata Nevera, ok, ali ništa posebno i malo razočarenje. Pa onda na brzinu samo da vam pokažem, ovo sam već pokazao sad u jednom videu, ovaj preview za oktobar kod Bonellija, pogledajte naslovnicu od Rubinija, sjajno. Znači, vraćaju se, kreću korijeni kod Zagora, znači broj 7, 8, 9 i 10. Slušao sam Buratinija na jednom podcastu pre neki dan. Znači, za Luku Comics pravi dve naslovnice, jedna varijant, jedna će biti redovna. Sad ne znam da će biti ova ili će biti neka druga, u svakom slučaju čekamo sad Luku Comics. Broj 8 crta Darko Perović, što je sjajno. Naš Darko Perović. I ovdje na brzinu još da vam pokažem Jasan Zagor, nije definitivno ova naslovnica, ili će biti, još se ne zna, ali jedva čekamo i to. Ovi si kajševi i nisu zanimljivi. Dobro, ovo je tekst, da vam pokažem jednu naslovnicu od Dilana, ako bude ova naslovnica. Lepo. I da vam pokažem isto jednu zanimljivu što se tiče dampira, specijalni dampir, pogledajte kakva naslovnica, tako da i to ćemo uzeti. Izlazi novi Classic Zagor i tako dalje i tako dalje. Da, ove posle su ovi drugi stripovi što mene zanimaju. Što se tiče, da, kad smo već kod Luke Comics, idem naravno na Luke Comics, stigle su mi karte. Sjajno. A, u onoj drugoj su mi ova karta sa slikom, da, dobro, nije važno. U svakom slučaju, idem na Luku Comics, ako neko bude tamo, ja ću biti par dana, tako da bit će zanimljivo i bit će mnogo, mnogo zanimljivosti. Usput izašao i novi Star Wars broj 18 ili 19, Tantive 4,
ili 6, ne znam baš lepo te brojeve rimske, pa i nije nešto, iskreno sad malo počinju bez veze ovi svemirski brodovi, ne znam da još do kad ću da nastavim, ima još par zanimljivih što me zanimaju, tako da ne mogu da prekinem dok ne izađu i oni, ali eto, izašao je broj, sad 18 ako ne grešim, tantif. Isto, to je to za ovaj mali, kratki video. Pozdrav ljudi.